Dobrodošli na moj kanal. Danas sa vama delim recept za moj apsolutno omiljeni namaz od avokada i grčkog jogurta. Zapratite kanal ako volite brze i zdrave recepte, a ja krećem odmah sa pripremom. Za ovaj recept bit će nam potrebno grčki jogurt, avokado, crni luk, paradajz, limun, 2 čena belog luka, kašika maslinovog ulja, malo bibera i pola kašičice soli. Prvo ću pripremiti povrće kako bih olakšala posao blenderu. Uzimam crni luk i sečem ga na komade. Također sečem i beli luk. Sljedeća zvezda mog recepta je avokado. Veoma je važno da bude zreo i mekan na dodir. Presečem ga na pola i sečem ga na komade. Zatim uzimam limun, sečem ga na pola i cedim sok. On ovdje ima 2 važne uloge. Prva je osvežavajući kiselkasti ukus, druga je što sprečava da avokado potamni, pa će namaz u frižideru zadržati prelepu zelenu boju. U blender prvo ubacujem avokado, a odmah za njim ide i crni luk. Dodajem i 2 čena belog luka. Preko svega toga sipam sveže isciđen sok od pola limuna i 1 kašiku maslinovog ulja. Dodajem pola kašičice soli i malo bibera. Zatvaram blender i miksam sve dok smesa ne postane potpuno glatka i kremasta. Nakon toga uzimam 1 paradajz i sečem ga na baš sitne kockice. U činiju ubacujem grčki jogurt, zatim dodajem ovu bogatu mirisnu smesu od avokada i luka, a na samom kraju ubacujem i ove sitne kockice paradajza. Sada sve to lagano promešam kašikom. Sada dolazi moj omiljeni deo, serviranje. Uzimam 3 komada hrskavog dvopeka, možete koristiti i prepečeni integralni hleb ili tost. Razmazujem ovaj predivni namaz preko cele površine. Nemojte štedeti, namaz je lagan i veoma zdrav. Sa strane sam već spremila jedno jaje na oko, pažljivo ga spustam odozgo. I to je to, dobila sam savršen, izbalansiran, brz i pre svega preukusan doručak. Obavezno isprobajte ovaj recept i napišite mi u komentaru kako vam se dopada. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video ako vam se dopao i podelite ga sa nekim ko stalno preskače doručak. Vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!